Češljanja, braćo mila. Mnogi su govorili, mnogi su sumnjali na Kobru, ali Kobra je dobar bih bogač, dobar je i ljuban, pa može i jedan dobar opus za ovu borbu publiku. Posle neke teške borbe sa nedeljom Balkancem. Jel je od njega predstavio? E viš, viš sad. To slavlje. Malo dalje, malo dalje tamo, borac. Pusti mene, Petra.
Šampiona Grmeča, Balanićevog Džeka, Vlaškov Šarunja, bez izgubljenog Megdana.